prodali su deo fabrike po ceni tri puta većoj nego što su kupili celu, pa im je policija odredila zadržavanje u pritvoru. Iako im je jedna službenica u pritvoru, u Agenciji za privatizaciju kažu da su sve radili po zakonu, a za Insajder objašnjavaju da Azotara nije prodata u bescenje. Ako su oni prodali samo jedan pogon koji je agencija procenila na 10,88% za 32 miliona evra, onda bi po tržišnoj ceni praktično Azotara po toj računici došla na nivo 300 miliona. Da vam kažem, znači, pitanje je da li je Azotara prodata u bescenje. Mi prodajemo firmu koja se bavi nekom delatnošću. Mi ne prodajemo njene zgrade i njenu opremu. Mi prodajemo kapital, odnosno mogućnost da ta firma posluje i nastavi da posluje u budućnosti. A posle konzorcijuma koji je uhapšen, Azotaru je preuzela država preko Srbija gasa, koja je, po istraživanju Insajdera, uvećala dugove tri puta, čak do 300 miliona evra. Na sporne poslove vladi je ukazao antikorupcijski savet, ali nisu dobili odgovor. Pravo je čudo da se tu, mada je imao velika potraživanja, upleo Srbija gas i naravno da treba sada preispitivati ulogu Srbija gasa i svih onih koji su upleli se u sve te poslove. Savjet je mogao da vidi, to je konstatovao i to je u tom izveštaju napisao vladi, da je recimo pšenica pozajmljivana po većoj ceni, a posle brzo prodavana po znatno nižoj ceni. Znači, firma je direktno terana u gubitke. Raskinuta privatizacija, enorman gubitak, česti štrajkovi pred kapijom. Sve to zna i eventualni strani investitor koji bi došao u Pančevo. Bolje bi bilo kad bi mi nalazili pod nekim ugovorom o upravljanju kvalitetne upravljače, da to preduzeće dovede koliko toliko u neki uspješan položaj, pa da onda se nastavi ta privatizacija. Ovdje ne treba samo govoriti o tome da li se ona može prodati. Sve se može prodati, ali ako vi prodate nešto za 1 euro, pa dođe neko koji je loš gazda, koji još gore upravlja, onda je praktično bolje da niste ništa radili. Zanimljivo je da, iako u praksi Srbija gas upravlja Azotarom, da danas formalno nije sproveden ovaj zaključak vlade, pa je na sajtu Agencije za privredne registre kao vlasnik 68% Azotare upisana Agencija za privatizaciju, a preostali procenat i dalje pripada ljudima koji su pritvoreni ili u bekstvu.